normalno stigne poziv od Kruševačkog pozorišta, koje smatram i sad sve više da je jedno od najboljih u zemlji. Ono, kažem, kad ti stigne poziv od tako nekog velikog, to je neki u sportskom žargonu, kad ti stigne poziv od Partizana, od nekog velikog tima, sigurno prihvataš bez razmišljenja. Više pro forme, već ti znaš otprilike ko ti igra otprilike sve glavne uloge, ko ti igra srednje uloge, ne otprilike Kastić, ajde kažemo da u nekih 2-3% može da se desi. Zna, policajci na primjer meni dosta pomogli tamo 2000-te, pogotovo 2000-te, oni su meni pomogli puno da dobijem nove zube, ove gore kompletan ovaj deo. Samo se sećam prvo onog pendreka koji ide direktno ovako, tap, direktno u glavu i kreće tamburanje. Voleo bih da bude Mičić iz Kontikija. Bukvalno gaze preko mrtvih da dođu do uloge. Ili se snima sad, ili odo, nećete da me vidite više. Koja predstava? Sledeća predstava ti kreće od nule. Ponovo se dokazuješ. Sed se jedan put ovde baš u Kruševcu, žena mi ide u susret i smeje se i smeje mi se u lice. Od jedan put muk na stadionu, svi ćute, pustili su da završim celu pesmu i sad sa raznih strana stadiona kreće aplauz, rekao to, dobro. I kad se završi, dok ne stignu pare, ne mogu se radujem. Stvarno mi je bilo super, stvarno mi je bilo super.